Ovo je moj drugi video i u njemu ću odgovarati na pitanja koje ste mi postavili na Instagramu i na Facebooku. Ovako, prvo pitanje je da li ti je uzor Ruža Rupić, pošto ti je video jako sličan kao njen. Ne, Ruža mi nije uzor. Sviđa mi se kako radi i jednostavno volim samo da gledam njene vlogove. Zašto si mnogo tiha na video? Nisam ja tiha na video, nego je moj telefon nešto pokvaren i to je zbog toga. Zašto si odlučila da počneš da snimaš? Pa zato što jednostavno privuklo me to i odlučila sam da probam. Kako se zove karbon koji si nosila u prvom videu? On se zove Don Juan. Da li ćeš snimati neke challenge? Da, snimat ću neke challenge u ostalim videima. Da li imaš najbolju drugaricu i kako se ona zove? Ne, nemam najbolju drugaricu, nisam takav tip. Družim se sa svima. Da li umeš da pevaš? Ne, ne umem da pevam. Koliko imaš godina? Imam 14 godina. U koju školu ideš? Idem u osnovnu školu Živan Maričić. Najbolji pet omiljenih takmičara iz prve sezone Pinko Zizica. Ovako, ja njih ne mogu da izdvajam, zato što su oni meni super, ali pošto su mi postavili pitanje, odlučila sam da odgovorim na njega. Pa evo, dobri su mi Matea, Igor, Marija, Lena i David. Onda, da li postoje osobe koje negotiviš? Pa, postoje osobe, ali ne bih sada ih imenujem u ovom videu. A da li imaš dečka, da li si ga imala? Ne, nemam dečka, ali sam imala. I to je sve. Ako žela bih da pozdravim tri drugarice s kojima se družim. To su Nastasija, Andreja i Jovana i mog druga, jednog od boljih drugova, Krsmana. To je sve. Hvala, ćao!